Kad bi se uradio putni pravac, topli do Babin Zub i topli do Beleđe Dojkinci, mi bismo napravili jedan ciklus gdje bi ljudi sa svojim vozilima, putničkim vozilima, ne samo terencima, mogli da krenu sa Babinog Zuba, da se spusti u topli do, prenoći par noći, onda iz toplog dola preko Stare planine, pola planine pređu, dođu u Dojkince, tamo prenoći par noći i ljudi, ma neće biti jednostavno dosadno. Ovako, ljudi kad dođu, budu 5 dana u selu i pada kiša kao što je to sad bilo, budu par dana i ne znaju šta više da rade, ne mogu da izađu napolje. Putevi su takvi kakvi su da oni gde god krenuli moraju jako dugo da pešače, nisu svi planinari. Ljubitelja prirode imamo puno, naravno ne mogu svi oni da stignu do vodopada, da priušte sebi to zadovoljstvo. Kad bi se taj put sredio da bude makar, ne mora ni asfalt da bude, ali da bude proširen, da bude nasipan, jednostavno samo to putničko vozilo da može da prođe, pa Stara planina bi bila apsolutni hit. Kakav Kopaonik, kakav Zlatibor, da se razumemo. To je neki naš predlog, mi ćemo pokušavati sad, bez obzira ko bude pobedio na predstojećim izborima, ako bude moja opcija, to će biti vrlo lako ostvarivo, ako ne bude, vidjet ćemo. Nadamo se da će neko da ima sluha za tu Staru planinu. Sad su imali sluha samo kad su prodavali reku i kad su podigli ljudima poreze.